Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo ovu jednačinu i potrebno je da vidimo kada će ta jednačina imati maksimalan broj realnih rešenja u zavisnosti od vrednosti parametra a. Dakle, imamo jednačinu apsolutna vrednost od x na kvadrat minus 3x plus 2 da je jednako a. Potrebno je da vidimo koliko je a da imamo maksimalan broj rešenja. Sad, prva stvar koju je potrebno ovdje da zapazimo je da ako imam apsolutne zagrade sa leve strane, to znači da ova vrednost koju imam sa leve strane jednačine će uvek biti veća od nule, eventualno nekad može i da bude jednaka nuli, ali ne može nikada bude negativna. Tako da sa druge strane, kada dobijemo a, koliko god da nam bude to a, također će morati da bude veće ili eventualno jednako nuli, dakle će biti veći ili jednako nuli, ali mi ćemo da se ograničimo na to da nam a bude strogo veće od nule. Zašto ćemo da izbacimo ovo jednako nuli? Pa zato što ako a bude strogo veće od nule, onda ćemo imati više mogućnosti da imamo realnih rešenja. Ovdje se traži da imamo što više realnih rešenja. Ako stavimo da je a nula, onda mi sebe ograničavamo na maksimalan broj od dva realna rešenja. Znači, prvi uslov bi bio da je a veći od nule i sad možemo na više načina da rešavamo ovu jednačinu sa apsolutnim zagradama. Ja ću recimo te apsolutne zagrade da skinem i kada ih skinem dobit ćemo da x na kvadrat minus 3x plus 2 jednako plus ili minus a. Pa ćemo to da razdvojimo na dva dela i ovdje ću pisati kako se jednačina rešava na prvi način. Dakle, imat ćemo x na kvadrat minus 3x plus 2. Ajde, recimo, uzet ću sa ovim minus a. Da je jednaka minus a, pa to minus a prebacimo ovdje. Znači, imat ćemo x na kvadrat minus 3x plus 2 i plus a da je jednako nuli. Čemu je jednako a kod ove kvadratne jednačine? Jednako je 1 jer je to koeficijent uz x na kvadrat. B koeficijent uz x jednako je minus 3. I c je slobodan član jednako je celom ovom, dakle 2 plus a. Sada, ako ćemo da imamo što više rešenja realnih, potrebno je da je diskriminanta veća od nule. Drugim rečima, potrebno je da je b na kvadrat minus 4ac veća od nule. B na kvadrat, b je minus 3, dakle minus 3 na kvadrat, minus 4 puta a je 1, c je 2 plus a. To treba bude veće od nule, minus 3, pa sve to na kvadrat je 9, minus 4 puta 1 je 4, puta 2 plus a, treba da je veće od nule, 9 minus 4 puta 2, 8, minus 4 puta a je minus 4, a treba bude veće od nule, 9 minus 8 je 1, dakle 1 minus 4, a treba bude veće od nule, odnosno 1 će biti veće od 4, a 4 ja sam prebacio sa desne strane, odnosno 4 a će biti manje od 1, podelimo to sa 4, imat ćemo da je a manje od 1 četvrtine. To nam je što se tiče prvog dela zadatka. Sa druge strane imamo da rešavamo kvadratnu jednačinu x na kvadrat minus 3x plus 2 da je jednako a, pa to a prebacimo sa leve strane, imamo x na kvadrat minus 3x plus 2 minus a da je jednako nuli. Opet imamo da je a jednako 1, b minus 3, ali sada je c jednako 2 minus a. Pa ćemo opet tražiti kada je diskriminanta veća od nule, tada imamo dva realne različita rešenja. To će biti ispunjeno kada je b na kvadrat minus 4 puta a puta c strogo veće od nule, odnosno kada je minus 3, pa sve to na kvadrat minus 4 puta 1 puta 2 minus a veće od nule. Minus 3 pa sve to na kvadrat je 9, dakle 9 minus 4 puta 2 minus a da je veće od nule, odnosno 9 minus 4 puta 2 je minus 8, minus 4 puta minus a je plus 4a, treba bude veće od nule, 9 minus 8 je 1, dakle 1 plus 4a treba da bude veće od nule, ovo prebacimo sa desne strane, dakle 1 će biti veće od minus 4a, odnosno minus 4a će biti manje od 1, delimo celu jednačinu sa minus 4, imat ćemo da je a, obrće se znak čim delimo sa negativnim brojem, dakle a će biti veće od minus 1 četvrtine i dobijemo i ovo rešenje.
sad samo uklopimo uslove, dakle imamo da nam a mora biti manje od jedne četvrtine sa jedne strane, sa druge a mora biti veće od jedne četvrtine i pod 3 a mora biti veće od 0. Znači to možemo ovako i onda konačan skup rešenja je ovo ovde, dakle ide od 0 do 1 četvrtine. Dakle rešenje je da bismo imali što više mogućih rešenja ove naše jednačine, a bi trebalo da bude između 0 i 1 četvrtine, zaokružujemo odgovor pod E. To je to što se tiče ove lekcije, bacite pogled na ostale videe iz ove lekcije. Ovaj zadatak smo mogli da uradimo na više načina, ali ja sam se odlučio na ovaj, da kažem, najstandardniji. Pozdrav, sve najbolje!